E da, ovo jeste vreme za opštinu Surčin. Dušan Vojdinović je ovoga jutra sa nama, predsednik Skupštine opštine Surčin. Vi ste novi stari predsednik, dobar dan. Dobar dan. To znači, jel da, izabrani na sednici 14. augusta, 35 odbornika je bilo i to je jedna vrsta potvrde onoga što ste učinili u prethodnom sazivu. Tako je, na konstitutivnoj sednici izabran sam ja i sekretar Zorica Vedić Damjanović. Opština Surčin, to je Skupština opštine Surčin, ima 35 odbornika. Posle izbora redosled je takav da SNS ima 26 odbornika, Šapićevci, SPAS 4, SPS 3, Grupa građana, Porodica na prvo mesto za bolji Surčin 1 i Srpska radikalna stranka 1 mesto u Skupštini. Znači, svi koji su učestvovali u izborima dobili su svoje predstavnike u Skupštini. Da, specifično je ovaj Surčin zaista uvek nekako se otvori i dogodi se ta prilika da svi mogu prosto da implementiraju svoje ideje u budući rad opštine Surčin. Kada se bira predsednik opštine i ko je kandidat? Zakazana je sledeća sednica za 7. septembar. Dobro, brzo znači. Predsednik opštine će biti najverovatnije stari i opet novi predsednik. Stevan Šuša. Istine se kontinuitet uspešne vlasti nastavlja. Upravo to sam i htela da kažem, kontinuitet i sve ono što ste zacrtali kao jednu vrstu strategije razvitka ove beogradske opštine, a prilično dinamično se te stvari dešavaju i to možemo ovde da pratimo svakog četvrtka, a Surčinci naravno svakog dana u svom svakodnevnom životu. Ono što se najavljuje kao velika investicija koja je već državna stvar, to jeste stadion koji je bio aktuelan kao tema, evo baš te dve nedelje o čemu je predsednik i govorio. Zapravo sednica je održana u novoj pozorišnoj sali, a mi smo pratili taj čitav projekat kako se dešavala, zapravo nakako je nastajala ta pozorišna sala i ona izgleda fenomenalno, to mogu da zaključim u potpunoj standardizaciji sa svim ostalim salama u Beogradu, možda i za nijansom bolja, zato što je nova. A vidjet ćete sad potpunovište koja nam to pokazuju. To je to, bravo. Ostalo je još da se u sali montiraju stolice, stolice donete za obavljanje skupštine i ovo su scene sa prve konstitutivne sednice koju je otvorio Dragan Velja, naš najstariji odbornik. I na toj skupštini konstitutivni prvo su potvrđene i mandati 35 odbornika, zatim izabran ja na mesto predsednika Skupštine opštine i moj sekretar Zorica Radić Damjanović. Stvarno, sala izgleda grandiozno, ne vidi se sa ovih snimaka, tako morate doći i da vidite, budete deo toga, jer opština je tu po nuždi u toj zgradi, to je zgrada planirana da bude grandiozno pozorište i samim tim radovi koji se obavljaju idu ka tom cilju. Pa da, upravo da. Izmestili smo uslužni centar koji je bio na mestu hola ulaza u pozorište i otvorili smo modern uslužni centar na mestu tog restorana teatar koji je bio pored, a ovo se sve ostalo prilagođava pozorištu. Mislim, to su dobre stvari, jeste zadovoljni sad negde, kako vi lično, kako čitav tim, kako sad nove kolege koje stižu iz drugih stranaka. Iskreno vam kažem, što se više radi, veće su očekivanja naroda i tako treba i da bude. Puno toga može da se radi još bolje, ali velika energija je uložena u prethodnom periodu za sve ovo što je do sada urađeno. Da, nešto od objekata je nađeno, mislim, preno što ste stupili generalno na vlast i u potpuno zapostavljenom stanju, ono što znam na čemu insistira gospodin Šuša jeste uvek da kada se rade značajni objekti poput vrtića i sala u školama, da se prosto radi sve iz početka, nema šminkanja, već radimo sve iz početka, da se zaista na pravi način osluškuju potrebe Surčinaca i verskih zajednica kojih tamo ima i različite su. Prebrodili ste i koronu, on je zaista jak i snažan pik koji je bio i sada nekako kako sa novom energijom morate da krenete napred. Voleo bih da ste pravi sa tom konstatacijom da smo prebrodili koronu i nadam se da je tako. Đaci su na teritoriji opštine krenuli u školu 1. septembra. Pričali smo direktorima prošle nedelje, da. Primenjene su sve bezbednosne mere u tom kontekstu. Neophodno, jasno.
tako da život se nastavlja. Život se nastavlja, to je ono što možemo da zaključimo i mi ćemo nastaviti ovom dinamikom da pratimo sve što se dešava na opštini Surčin. Ono što smo malo čas privatno razgovarali jeste da sad postoji veliko interesovanje za zemljište koje se nalazi na teritoriji opštine Surčin i mogućnost da zapravo postanemo vlasnici neke svoje ili vikendice ili kuće. Pa mislim možda da je to čak i jedna vrsta benefita, ako tako možemo da nazovemo ovo COVID-19 koje nam se desio, da možemo ponovo da ostvarimo kontakt sa prirodom. Ono što je zaobiđeno ovog leta, to je Bojčinsko leto. Nažalost. Nažalost u Bojčinskoj šumi, ali ništa, tu samo stavljamo zareze i naravno pripremamo se. Iskoristili smo ovo vreme, evo kad smo već kod Bojčinskog leta, rekonstrukciju bine na otvorenom i samim tim za sledeće Bojčinsko leto bit će sve spremno i bljesniće u punom sjaju. Nadamo se da ćemo uspeti da nadoknadimo ovu propuštenu godinu. Ma naravno da hoćemo, samo da smo mi svi zdravi i puni energije, mladi smo ljudi. Uslužni centar smo spominjali, ali evo, nešto se kolegama mnogo dopao, pa hajde da ga vidimo kako izgleda i zapravo šta sve možemo obaviti u uslužnom centru, Dušane? U uslužni centar je preseljena pisarnica i odeljenje društvenih delatnosti. Znači, onaj prvi kontakt građana sa opštinom ostvaruje se u uslužnom centru i oni tu se obavlja, kako bi se rekao, medicinski trijaža i upućuju se dalje službe koje su nadležne za određeni predmet ili problem ili slučaj. Ono s čime hoću da zaključim, evo, danas mi na tome zaista insistiramo i ono što prosto mogu da vam prenesem jeste potreba građana da mogu svakog trenutka da se obrade, da li svoje mesnoj zajednici, što je važno, da postoji taj dobar link između mesnih zajednica na kojima sada jeste fokus, jer se tu negde prepoznaju potrebe i da mogu takođe da se obrate i vama koji ste zaposleni u opštini. Jer na kraju kada zaključimo, mi smo tu, mislim, mi sa ove strane da informišemo, a vi da osluškujete. Sem Surčina i Dobanovaca, mi smo ipak onako mala sredina, tako da su predsednici mesnih zajednica opšte prepoznatljivi u svom mjestu i ljudi znaju kome treba da se obrate ako imaju prvi problem i onda to dalje prelazi na opštinu, a samim tim kasnije i na grad. Veliko vam hvala što ste ovoga jutra posjetili Studio B i pričali Beograđanima, gledalcima Studio B i Surčincima. Hvala vam. Dušan Vojdinović, predsednik Skupštine gradske opštine Surčin, ovog četvrtka je bio gost sa nekim temama koje se tiču Surčina već narednog četvrtka, a naša je